nastavljamo da pričamo sa našim javnim ličnostima u skladu sa uslovima o trenutnom stanju u kom se nalazimo u izolaciji. Trenutno na vezi imamo Dejana Petrovića, našeg najboljeg trubača na svetu. Dejane, kaži nam za početak gde se ti nalaziš i kako provodiš ovo slobodno vreme. Pozdrav Sanja tebi i naravno svim gledalcima. Ja se nalazim Kokin Brod, za one ljude koji ne znaju, to je jezero na teritoriji opštine Nova Varoš, inače Zlatar planina, pošto bi suprug odatle, imamo tu kuću i iskreno ti kažem, mužima pobegli smo ovdje iz prostog razloga, zato što je dosta manji ljudi i što su negdje ljudi dosta disciplinovaniji nego u gradu. I eto, jednostavno zbog toga smo ovdje i pre nekih 17-18 dana smo došli. Kako provodiš vreme u izolaciji? E, super, iskreno ti kažem, bit ću malo sebičan. Prija mi, kao što sam ti malo pre rekao, pre što smo se uključili u program, nisam ovoliko spavao zadnjih sigurno 10-15 godina, uveče 8-9 sati legnem u krevet, ujutru oko 6-7 ustajem preko dana, pošto imam tu svoj neki voćnjak, šljive, i volim oko toga da se bavim, pečem rakiju, ostalo mi nešto od prošle godine rakije da uradim prepek iz meke u ljutu, pa sam to radio prva 3-4-5 dana kad smo došli, sad neke finalne, neke prolećne pripreme oko tog voćnjaka, razivanje i tako. Divno, a to znači da možemo da očekujemo i neku litru za nas ovdje u televiziji? E, pa, pošto je rakija jako dobra, imam i šljivu i jabuku, tako da ćete dobiti koju litru jabuke i koju litru šljiva. Jao, divno, baš se radujem. A bit će valjda vremena i kada sve ovo prođe da zajedno i nazdravimo i zdravlju. I naravno, naravno. Ovo su trenuci definitivno kada vidimo koliko nam je zdravlje važno i da ne treba da trčimo za posao. Pa sigurno, iskreno ti kažem, mene dosta ljudi pita i novinara, kao koliko je nastup otkazano, šta kako. Iskreno ti kažem, ne interesuje me potpuno u ovakvoj situaciji, niti honorari, niti nastupi, niti bilo šta. Bitno mi je da je zdravlje mojih najmilijih, mojih članova benda i svih ljudi, naravno, i u državi i u svijetu, da ljudi ostanu živi, zdravi, lako, bit će svega, bit će nastupa i svirki i svega. Mislim, mi smo kao muzičari, mislim da smo negdje predzadnja karika što tiče svega, koliko je ovo zlo pogodilo generalno svaku državu u svijetu, što se tiče ekonomije, što se tiče svega, tako da polako nek ovo stane, da prvenstveno država stane na zdrave noge, poslije krene sve kako treba, sve će biti kako treba, samo neće biti nažalost oni koji će zbog ovog virusa umreti. A da li se čuješ sa članovima benda? Da, redovno, maltene svaki dan. Imamo neku grupicu našu gdje se čas čujemo video pozivom, čas svako od nas zasebno vežba i to je to, nema grupnih proba, eto, to se nešto dogovaramo šta se radi, kako se radi, koje probe i to je to. Mislim, koje pesme, ne koje probe. Da li je ovo možda idealno vreme za pravljenje nekih novih numera? Pa znaš kako, jest da je čovjek odmoran i to sve, ali opet imaš malo da se čovjek da je psihički jak i da ga ne može da te ne dotiču neke stvari ovako kad gledaš šta se dešava. Mislim, ajde kod nas, Bogu hvala, nije još i ja se nadam da nećemo doživjeti scenariju koje su doživjeli Italijani ili Španija ili Kina. Smo mi mnogo manja država u odnosu na njih. Ali opet kad gledaš, ja generalno Italiju obožavam kao zemlju i stvarno mi je žao tih ljudi tamo. I jednostavno ne može čovjek psihički, mislim, naravno staraju se nove pesme, ali sad da kažeš da je idealno, nije baš idealno. Da li se bojiš koronavirusa? Kako je tvoje mišljenje o svemu tome? Pa znaš kako, ne boji se. Više se bojim negdje za starije ljude u svom okruženju, u svojoj porodici. Mislim opet da slušajući doktore i stručnjake da mi mlađi ako zakačimo, da jednostavno da su nam organizmi otporni na to i da će pregurati. Ali mislim generalno za starije ljude da ako zakače ovaj virus da tu nema nazad. I kod vas važi policijski čas kao i u cijeloj državi, pa da li se poštuje?
slušaj, da ti kažem stvar, kao što sam rekao na početku razgovora, ovde su ljudi drugačijeg mentaliteta nego ljudi u gradu i ovde nešto, ako, ako zakon naredi nešto, to se poštuje. Tako da od 5 sati ili sad je bilo 3, krene taj policijski čas, sigurno ne možeš vidjeti nikoga na ulici. Mislim, mi nismo na jezeru, na samom jezeru da je vikendica, nego smo u naselju Kokin Brod, tako da ljudi stvarno to cene, poštuju. Dok je Nova Varoš, koja je, ne znam, odavde, koliko možda na 10-15 puta vožnje, i dok su ljudi apelovali, dok još nisu zatvorili kafane, kafiće, dok su apelovali na televiziji, ne vredi. Ja nisam išao do grada, ali su mi ljudi pričali da su omladina normalno sedi po kafićima, na terasi, u grupama. Verovatno, mi smo narod takav, dok nas nešto ne opauči po glavi, mi ne možemo da se pametiti. I čim je prvi zaražen iz Nove Varoši, odmah je frka krenula i onda su odmah svi kao se uplašili i to. Ali mislim da su trebali da razmišljaju generalno prije da ne dođe do toga. Ali šta da se radi, šta je tu je, ja sam samo jedan muzičar koji se bavi muzikom, tako da ne mogu ja da sudim, svako nek sudi sebi i svojoj porodici i odgovara za sebe. Ja gledam za sebe i svoju porodicu, odgovaram i to je to. S obzirom da se vi tamo bavite šljivama i da definitivno maline su krenule, razne kulture, ljudi, seljaci moraju da rade prosto, da li uspevaju tamo kod vas svi da završe sve do policijskog časa? Pa znaš kako, što se tiče mene i mog voćnjaka, to je više meni neka, više neka razonoda da se time bavim. Ne bavim se time nešto profesionalno, ali ljudi koje ja znam i u selu kod mene, kod Užica i ovde, stižu da završe. Mislim, značilo bi im sad, pogotovo u ovom vremenu kad je dan duži, još tih sat, dva da rade, ali ljudi poštuju. Eventualno, ako neko baš ima taj dan potrebe, izvade ljudi te potrebne dozvole za taj dan, da treba da ostanu zbog setve, zbog nečega ili zbog obrade voća. Uglavnom, što ja znam da poštuju ljudi. Kako se snalazi tvoja ćerka sa online časovima? E, super, super joj ide. Malo i drugari iz odeljenja nedostaje, ali se čuju i oni. Bogu hvala, sad je to tako vreme da ima tih društvenih mreža, ima video poziva, pa se gledaju na preko telefona. Ali okej, podnosi tu sve preko dana, pošto ona obožava životinje, ima svog konja već 3 godine, jaše, baš super, doveli smo i konja tu pre 15 dana, tu je se, stvari ne konja, nego kobilu, i tu ima po ceo dan za animacija, što malo jaše, malo radi domaći, i tako malo sigramo i to je to. Kakva je komunikacija sad sa profesorima, da li uspevaju da stignu gradivo, da provere znanje? Da li si čuo nešto kako će se stižu ocenjivati sve, možda? Ja, supruga je više upućena u to, ali mislim da će se gledati ti domaći koje oni šalju na tu Google učionicu, kako se to već zove, da će po tome, verovatno će se vrednovati ocene iz prvog polugodišta. Sad stvarno ne znam, mislim da ti kažem, supruga i ona više rade, ja najviše volim tu oko istorije da se bacim sa njom, pošto istoriju obožavam i to je to. A kakav je njen odnos prema istoriji? Da li je nasledila ljubav od tate ili ipak malo odbojnija prema istoriji? Jeste, voli sve interesi, naravno, najviše istorija našeg naroda, tako naše države i tu volimo i više učimo nego što nekad treba, kad su neke lekcije koje su tako lepe da i deca znaju koga su potekli. Ja se sećam perioda kada sam ja učila istoriju, moj deda je vrlo često znao da sedne, da prelista knjigu i da kaže ne, nije to tako bilo, sad ću ja tebi da objasnim kako je to bilo u Prvom i Drugom svjetskom ratu, s obzirom da je on bio jako star i da je preživao jedan i drugi rat. Da li se tebi dešava da u komunikaciji sa njom imaš utisak kao da se istorija vremeno menja? Mislim definitivno da se menja od onoga što sam ja učio u školi, i što ona uči i drugo što sam ja učio, što su meni pričali moji deda i pradeda, tako da mislim da se negde menja, sad u ovo vreme negde baca akcenat na svetsku istoriju nego što smo mi nekad učili šire istoriju nas Srba i naše države. Negde gledam po lekcijama da je sve po nekim tezama, sve je ne znam,
jedna lekcija su dve strane. Ja znam, kad smo mi učili, jedna lekcija ti je bila 4-5 strana, si morao da znati bukvalno detaljno oko svega. Baš na primjer neki dan smo radili oko manastira, koje zadužbine napravio. To je sve u dvije strane, to skockano što kraće, što jednostavnije. Sad, da li je vjerojatno tako neki metod učenja došao jednostavniji i kraći nego što smo mi opširni učili, sad to nije na meni da se vodi. To sam ja primetila kada je istorija u pitanju, ali kada su srpski matematika u pitanju, mnogi roditelji se žale da im je previše prošireno, da previše se rade nekako iz srpskog matematike. Pa iskreno ti kažem, ja gledam dok je Jovana redovno išla u školu da što se tiče domaćih jesu obile domaći, da bukvalno dete u jednu ruku apeluju kao da deca više vremena provede napolju da se igraju, onak s druge strane pogledaš kada se igraju, kad ona dođe iz škole ima pola sata odmora do ključa. Sve radi domaći i to je do predveče, padne mrak, ima sat, dva, opet lufta, već je mrak, ne može izaći napolje i krenuti opet u školu. Tako da mislim generalno da deca dobijaju mnogo manje vremena za igru napolju, što bi trebalo da imaju više, nego što smo mi bili. Da, a kad već pričamo o igri i o svim tim časovima, da li imaš utisak i da je fizičko vaspitanje zapostavljeno sada u odnosu na period kada smo mi išli u školu? I da zbog toga imamo i sve više bolesti? Pa, mislim, ti si dobra kolja, pa ne brinješ. Nisam... Da, ali mi smo imali, ja sam išao u seosku školu, prvo sam išao 6 km u jednom pravcu peške, 6 km u drugom svaki dan. Imali smo igralište i košarkaško, odbojkaško, fudbalsko, imali smo sve sprave moguće za gimnastiku. Tako da fizičko nikad nismo imali fizičko, pa ništa, kao zaista podigrajte s klikera. Ne, fizičko je stvarno bilo fizičko. I tu se radile raznorazne vežbe od sportova, učila se bukvalno svi o svim sportovima. Dok ja gledam, mislim, to koliko godina ima, kad sam ja završio osnovu školu, moja Jovana uči u centru grada, u školi, koja je jako dobra škola, ali škola nema salu za fizičko i oni koriste od učiteljskog fakulteta kad je slobodna. Sreća te kad je leto, pa kao idu na neki teren. Mislim, generalno da je to jako preko školi da to ima, jer deca bukvalno se ne razvijaju, pogotovo u današnje vreme, pored mobilnih telefona, pored kompjutera koji se deca sede, a nemaju nikakve fizičke aktivnosti. Ali mi opet ja gledam Jovanu da što više da je na polju, što više šeta, što više bicikla, kad je lepo vreme, jednostavno i ja i supruga je guramo da je više na polju, više da se igra, da tim nekim igricama što se mi igrali. Da, društvene mreže i internet je uzeo svoj danak, ali u ovim momentima nam izgleda puno znači kada govorimo o trenucima kada smo svi izolovani. Naravno, ali čovjek sve u životu treba da koristi umereno, a ne, mislim, jednostavno čovjek sve što radi u životu treba radi umereno. Tako da ne treba ni previše čovjek ni da pije, ne treba previše da bude na internetu. Sve što radiš previše stvara zavisnost. Tako da, nisam ja protivnik daleko od toga društvenih mreža i telefona i pametnih telefona i kompjutera, daleko od toga pomaže dosta ljudima, ali treba, kad je vreme, kad ne treba, treba ljudi koristiti na vreme za nešto drugo. Da, za kraj, koja je tvoja poruka svima u dobu ovog koronavirusa? Pa ne, mislim, prvo što stvarno želim da pozdravim ljude da se drže u ovom ludilo od vremena, da se drže prvenstveno psihički i da drže svoje porodice, puno zdravlja, ljubavi, sreće i blagostanja, da izguramo ovo, ova mjesec, dva, koliko već pričaju da će da bude, i sreće da bude sve kako treba. Možemo samo izaći jači iz ovog svega, mislim da na neki način ovo koliko je loše ima i neke svoje dobre strane, da ljudi treba malo da pogledaju gdje smo, šta smo, i koliko god da si moćan, koliko god da para imaš,
Vidiš kako dođe nešto što tri dana, što tri mjeseca pokosi ceo svijet i ne vredi ti ništa. Ni tvoja moć, ni tvoj novac, ništa ti ne vredi. Vredi ti samo ono što imaš u svojoj kući, a to je svoja porodica, ljubav među tom porodicom, sloga. Tako da imaš ljudi koji neće, ne može ih opametiti, ovo da traje 4 godine, ali opet mislim da je generalno nacija krenula prebrzo da hrli prema nekim glupostima i mislim da bi trebala svi da se opamete, da zategnu ručnu i da uspore svoj život i da ga koriste na prave stvari i jednostavno dostanu zdravi u srcu i u glavi. Da, i samo još jedno pitanje, nisam te pitala da li u slučaju kada izlaziš, kada ideš do prodavnice, koristiš maske, rukavice, dezinfekciono sredstva? Da. Iako je mala sredina, koristimo. Jeli, opet i u tu prodavnicu treba da dođe dostava što iz Prijepolja, što iz Nove Varoši. Tako da koristimo. Kažem, i vidim svi ljudi ovdje tu u naselju, kogod ide u prodavnicu, koristimo. A kažem, u apotekama ili ima alkohola, maske, rukavice ili vi na selu često koristite? Pa kako kad naletiš, Isuvet, kažemo, imamo tu, imaju par ljudi koji idu svakodnevno nešto do Nove Varoši, oni nam kupe ako nešto treba. Mi smo samo jedan dan, bukvalno supruga i ja sleteli do Užica, do kuće, da pokupimo još neke garderobe i još neke stvari. Otišli smo u Užica po tijeku, nabavili smo to sve što nam treba. Tako da, isto ti kažem, izbjegavamo da se krećemo negdje gdje nam treba maska, gdje nam treba i rukavice, tako da, čuvamo i te zalihe, ne razbacimo sa tim. Verujem da vama i ako nestane dezinfekcionog sredstva, vi u kući uvijek imate rakije, ako ništa drugo. Žao mi je što nisam dole sad trenutno na imanju gdje mi je taj voćar, gdje mi je podrum, pa da ti pokažem burac sa rakijom. Ali kad bi vam pokazao, onda bi vi svi kolektivno došli da mi to popijete. Što jeste. Mislim da onda niko ne bi obraćao pažnju na koronu. Svi bi prekršili policijski čas i svi bi došli. Ali obećavaš mi sljedeći put da ili video pozivom ili sa ekipom dolazimo da vidimo voćnjak i podrum. Slušaj, jeftinije mi je da se čujemo video poziv. Dobro, imat ćemo to u vidu. Šalim se, kako god, kad budem na jesen opet pekao rakiju, možete doći slobodno, napravimo jedan intervju i uključenje od Kazana.